Republička stambena agencija raspodelila je gradu Zrenjaninu sredstva u iznosu od 27 miliona dinara za izgradnju 10 stambenih objekata za rešavanje problema stanovanja socijalno ugroženih lica. Stambeni objekti gradiće se u ulici Franja Kluza na najmanje 420 metara kvadratnih. Ugovori o izgradnji stanova potpisani su pre nove godine, a nosilac projekta biće gradska stambena agencija. U toku je kompletiranje dokumentacije, idejna rešenja i projekti. Nas očekuju u februaru i martu javne nabavke, gde će se odrediti i izvođač radova, najpovoljniji izvođač radova, i aprila meseca da zabodemo prvi ašov, što se kaže, i da počne izgradnja tih kućica. Ono što jeste bitno u ovoj priči jeste da će biti tri vrste kuća, znači govorimo o kvadraturi od grubo rečeno 30, 40 i 50 kvadrata. U ovoj godini grad Zrenjanin izgradit će i 100 stanova u ulici Žarka Zrenjanina i Pančevačkoj. 70 stanova od tih 100 biće namenjeno za prodaju po neprofitnim uslovima. Znači mi računamo oko nekih 500 do 550 evra po kvadratnom metru, dok će 30 stanova biti namenjeno za socijalno ugroženi deo stanovništva. Takođe je pri kraju dokumentacija i tu nas očekuju takođe javne nabavke koje bi tamo negde rezultirale u martu i odabirom najboljeg izvođača, najpovoljnijeg izvođača radova, takođe u aprilu mesecu krenuli sa radovima. Na osnovu donatorske konferencije koja je održana u Sarajevu i Zagrebu, a na kojoj su obezbeđena sredstva za izgradnju 10.000 stanova za potrebe izbeglih lica na teritoriji cele Srbije, grad Zrenjanin pokrenuće inicijativu da se takvi stanovi izgrade i u našem gradu. A mi kao Zrenjanin, kao grad, imamo potrebu za nekih 40 stanova, odnosno kuća, i nadamo se da će u toj nekoj prvoj tranši koja treba da za izvesno vreme, nekih par meseci, da bude prebačeno nekih 170 miliona, da ćemo i mi ući u tu priču i da ćemo kao grad dobiti određena sredstva i početi čak izgradnju tih kuća u ovoj godini. Dragiša Albulj, član gradskog veća zadužen za resor imovine grada Zrenjanina, zaključio je da se ovim investicijama pokreće i lokalna građevinska operativa.